Ja moram da kažem da je ova pesma posvećena žiriju. Da, to sam... Ognjene, čitaš mi misli. Očekuješ previše, možda ću te razočarati. Provalio, čovjek vam se obratio. Kako takav vokal liče ne iskoristiš za kardio? Kako ne iskoristiš taj vokal za kardio? Bajo, deti je, bajo, gledaš, kao svi, kao da čekaš da se završi. Bajo, taj vokal, bajo, znaš kako možeš da iskoristiš za kardio? Či ono, ti ga, bajo, ono, rokaš ga, gledaš ga gore, čekaj Jovana. Ajde, bajo, ne. Jovana Bojana. Čekaj, Jovana Bojana izađe na scenu. Kunem ti se, mnogo me iznervirao, bajo. Marko, ovo je Nemanja Stojanović, očekuješ previše, bila je tvoja numera. Smederevo, 26 godina. Da. Ti si se nešto uplašio. Šta da, dođi šamar. Kaka si ti glava, ba, jesi ti realan, kaka glava. Znači, umjesto da koristiš taj vokal i to da šuriš, da ono, đa, ti ga bajo tu nešto, očekuješ previše. Znaš, ono kao, gledaš, ono kao sad, kao... Baja, šta ti je, liče? Šta ti je, baja, ono, daj. Ja se čekam, ono, đa. Kunem ti se dao... Šta gledaš u pod? Gledaj me. Sve čekam nešto da se desi, baja, ti ništa da se desi. Majke mi, baja, sve ono stojiš, ono. Ali upravo je. Pavaroti malo pre, baja, što je bio, ono. Upravo je. Šta ti je? A ima vokal za to, imaš vokal za to. Sad ću da prevedem šta je on hteo da kaže. Bilo je mnogo neubedljivo, nisi bio prisutan, imao si zid jedan ispred sebe, energija nije dopirala do nas uopšte. A pazi, imaš tu malo onako, to se njemu generalno sviđa, da. I on to voli, on to osjeća. Moraš da me uviriš da ja očekujem, bre, znači, ali si imao zid koji nisi probio. Dobro, nije dobio nijedan glas, neverovatno, Bosanac. Šta je razlog? Razlog je što peva kroz nos i to je sve ubilo i razbilo jednostavno. To je ovo što Jelena malo karikira, nije bilo tako, ali imaš taj problem. Imaš taj problem. Jel može da se reši taj problem? Može devijacija se rešava. Ne znam da li je devijacija ili je manir. Možda ti je i manir to. Možda da probaš da... Kao mlađi sam trenirao boks i imam devijaciju nose. To je to. A meni ne smeta liče devijacija što te neko iznabada u nos, nego smeta mi energija liča, nije problem devijacija. Isto. Bosanac će da plati da devijaciju sklonimo i to ako ti bude mentor. Da, ti treba da budeš, ti treba da radiš ovaj posao, ali za nešto više od prosto... Mora bajo gas, bajo da ga šuriš, ti šta ti je, bajo? Nema, ovaj dečko to nema u sebi. Mnogo je fin i lepo si se obukao, evo ajde nešto lepo da kažemo. Iako si muzikalan i lep si i sve, ali tvoja energija je tvoj najveći dželat, zapravo ti nemaš energiju. Zorice. Jesi li ti svestan uopšte toga? Izvini, Zorica. Jesi svestan toga? Pa sada jesu. A do sada nisi mislio da im postoji problem, ne? Umjesto da si trenirao tenis, ti otišao na boks. Dobro, Zorica je rekla, nemam šta da kažem. Viki? Pa vidi, žao mi je, ali nisi... Ne. A Viki! Čekaj. Pa žao mi je što nije... Dobar je da Singerica proradio je. Vidi, žao mi je što si bio... Ti si talentovan momak. Ti si talentovan momak. Stvarno večeras nisi zaslužio ni jedan glas. I žao mi je što ne probudiš u sebi... A kakav bi sutra bio malo bolje? A zaslužio je jedan. Žao mi je što u sebi ne probudiš... Čekajte da kažem. Jedan glas. Zaslužio si jedan, ali... Vidi, zašto u sebi ne probudiš to... Koliko imaš godina? 26. 26. Znači sad u tebi treba da gori, da pršti, da znači pojedeš ovu scenu. Možeš ti, nisi ti toliko rđav pevački, to nije tako loše, ali si ti nezainteresovan. Jeste, upravo da. Ti si došao ovde... Nije on Viki nezainteresovan, on je jednostavno takav. Ma nije, ne verujem da je takav u privatnom životu. On je takav. Mislim da je to posljedica te generacije, većina te generacije tako nezainteresovana. Znaš, možda i nemoj. Da je nezainteresovan ne bi došao ovde, on je jednostavno takav. On čeka da se završi ovo. Dobro, znači 0 glasova. Pa 0, eto ti možda daš slab glas. Nije za 0, Bajo, prolazili su. Pa zašto mu nisi dao onda? Pa zato što, Bajo, nisam humanitarna ustanova, a imam nešto ono kandidata, ja baš gledam da proberem nešto baš što mi je ono... Ja bi ga pustio. Ja sam, Bajo, krvav posao, Bajo,
ja bi te šlogirao, bajo, da, vi ga ovaj buđevi, pa što ne gledaš, što gledaš, bajo, gledaj mene kad ti pričam. On gleda, koga gledaš? A boli ga bajo, razumeš? Ne, ti malo je neprijatno te gledati, pa skreće Pa pažnju. jeste, slažem se da kandidati izađu pa neko, a ne znam što se... On je bokser. Jel ti žuriš negde, sine? Jel ti stalno gledaš u voz? On je bokser, U ovaj ljudi, pa On je nemojte se stidljiv. kačiti. On je stidljiv, Zorice. Deluje kao da, znaš, ono... Zorice, on je najstrašnije. Prvi put nastupam, pa zbog toga malo je Ljudi. veća. Prvi put u životu, nikada nigde. Da. Pa dobro, to Pa dobro. produkcija treba da ima u vidu. Onda nije toliko loše. Ajmo Ja ovako. bi, Ordine, ja bi mu dao, jer su i gori prolazili od produkcije da prolazi. Da, Despiću, zamisli ovo što tebi deluje kao da mu se ide, on se stidi. On se stidi. E, se Ognjene, stidiš? ajde, Stidiš se? glas Stidim se, nego produkcije. imam malo veću tremu, ipak nisam nastupao pred... U ovakvom objektu, što bi rekao Bosanac. Da, prvi nastup u životu, nikada nigde. Ali on može bolje. On Treba može razumeti. bolje. Produkcija ti Ognjene. daje šansu. Bravo! Bravo! Ajde, imaš manir Baci taj. pet. Ma baci pa malo se raduj. Bravo, evo vidi, ima šansu. Vidi. Da. Ovo je realno, Sad je ovo je lika. realno, ovo je realno. Sledeći put gazi, grizi, Nasmej se, molim nas. te. Ovo je realno i 5 ne, samo opomena nije za 5 ne, Pa ali nije, je to je realno. taj manir i mnogi izvođači koji su slično pevali su bili mega popularni. Je, slažem se. Jel tako? Ne, samo energija, samo daj, pouzdanje, daj. ne, moraš da nas uveriš u to što radiš, kapiraš, a vokalno Jel, retki možeš. su dobili šansu, Pa iskoristi ti je, u stvari molim. naginješ Potrudit ću DJ se. Krmku. Hoćeš, moraš. Bosanac. Ognjen je uzeo u obzir da mu je ovo prvi nastup u životu. I vidim u backstage-u neku slatku devojčicu. Jao, jeste. Jel ti ovo čerkica? Jest. Eto, Desingerica Svaka ti je čast, onako svaka malo pre Bravo, rekao ideš dalje, da si ide sreo dalje. da budeš tata. Bravo za čerko i bravo za tatu. Vidi, malo Anđela, vidi, maki šta tati kaže tamo. porodica, čerkica, Maki tati supruga? tamo, gdje je tata? Gdje je tata? Gdje je tata? Gdje je tata? Ali gdje je tata? Gdje je tata? Ja sam ti Nisi tata. ti tata, nisi ti. Ja sam tata, Desinger nije cava, liče Desinger E, je ja sam ovdje tata, sa ba. porodicom, njegova supruga je tu i njegov kolega, eto on je dobio od produkcije šansu da ide dalje. Hoćemo neki komentar na to? Svaka čast. Kratko i jasno. Ludilo, alo, ajmo Ma aplauza. vidi, Hvala, ma vidi. hvala. E, ali izvinite, ovdje Sara pozdravlja i moram da vam kažem da je sve vrijeme govorila tata, pa je sve išla tamo u televizor i sve ovako lupkala u mikrofon, govorila ovako, tata. Tako da, Bosanac, tata, gdje je tata? Gdje je Tu je tata? tata. Pjeva jednu pjesmu, Prošao je ajde. dalje tata. Ništa, Ne, to je ali to od Anđela nas i Bosanac su postali najbolji drugovi. To će bude duet. Ne, ali to za tatu mi je uvijek najgore kad pita si tatu, tate, jesu radi onaj DNK test? Ja sam za tebe čeka Dragan. Tata, bravo, svaka čast. Bravo. Malo Hvala, energije do sledećeg puta. U redu je, čerko, u redu je, Da. čerko.